Sve što mogu da kažem na početku ove emisije je žurka. Pravimo jedan super parti i pravimo stvari koje su vrlo pogodne za parti, da tako kažem, a ujedno će deci biti i zanimljive i zdrave. Napravit ćemo super smuti, napravit ćemo čips i to kakav, jedan super zdrav i ukusan čips i pravimo popse. Deca vole ovakve slatkiše, mi ćemo ih servirati dodatno zanimljivo da budu i tekako primamljivi. Dakle, krećemo sa stvarima za žurku. Recite vi meni sada šta je žurka? Kada ideš kod nekog da se lepo provedeš. Žurka je neka velika proslava za drugare, da ih ti pozoveš kod sebe kući, na rođendan, na razna mesta. Pa to je kad, na primjer, pozovem neke svoje drugare da se lepo provedem. Krećemo sa smutijem. Smuti sva deca vole da bi smuti bio ukusan i kremast, zato uvek stavljamo bananu. Dakle, u ovaj naš smuti ide jedna banana. Ako očekujete puno gostiju, stavite naravno nekoliko banana i sve ovo što stavljamo sada u smuti povećajte shodno tome koliko gostiju imate. Zamrznuto voće, da to podsjeća pomalo na sladoled, na primjer. Dodat ćemo bademovo mleko. Naravno, birajte ono koje volite i koje inače koristite, ali bi bilo lepo da je to neko biljno mleko. I dodajemo med da sve to dodatno zasladimo. Kakva kombinacija. Ljudi, ovde nema ništa loše i jedva čekam da probamo ovaj smuti. Program za smuti i kakva boja. Ko je za? Hajde da ga probamo. Serviramo ga u ovu čašu. I dok smuti se polako pijucka, idemo na čips. I sada pravimo čips. Ja jedva čekam da dobijem vaše utiske kada sami kod kuće budete probali da napravite ovaj čips. Ovo potpisujem, nema greške, svi će se otimati i samo jedan savjet, kada pravite ovaj čips, napravite bar 3 pleha odjednom, jer otprilike za svakog člana porodice ide po jedan pleh, vidjet ćete i zbog čega. Čips se pravi jako jednostavno, svi sastojci su više nego zdravi. Idemo ovako, semenke lana, susam, suncokret, žuto kukuruzno brašno, malo soli. To sve prvo izmešamo. Dodajemo maslinovo ulje u ovo. I vodu. Voda bi bilo bi super da je voda topla. Pošto sam ovo pravila jedno 1.500.000 puta, otprilike znam koju gustinu treba da dobijem. Stavite otprilike na sredinu. Sve prebacujemo ovde i ovaj drugi papir koristimo da zapravo na ovako jednostavan način ovo rastanjimo što više može. Otprilike je ovo mera koja pokriva ceo pleh. Dakle, trebalo bi da se rasporedi što više, pritisnite rukama koliko god možete. I vidjet ćete posle kako će se super odlepiti ovaj papir. U međuvremenu, rerna nam se greje na 180 stepeni. I čips pečemo nekih 20 do 25 minuta. Znači, važno je da se sve to super istaji. Ako vam je ovaj papir za nijansu manji od svega, ovako ćemo rešiti stvar. I još jedno sa druge strane. Super se odlepljuje zbog maslinovog ulja, zbog ovog papira. Ništa ne ostaje na ovom drugom papiru. Evo ga.
To je to. Inače, u ovu smesu možete dodavati i različite začine. Dimljenu papriku, beli luk u granulama ili nešto potpuno treće šta volite od začina. Ja najviše volim ovakvu jednostavnu verziju. Idemo 25 minuta u rernu i nakon toga vidjet ćete šta dobijamo. A recite meni šta se jede na žurkama? Čokoladu, torta, lizalice. Može torta, može bilo šta. I slano i slatko i što god domaćin spremi. Na posljednju žurku na kojoj sam bila je bila kod moje najbolje drugarice Helene i kod nje smo slavili rođendan u nekom kao laser tagu gde smo se gađali nekim bojama i paintball, tako nešto. Imali smo prsluke, bilo je baš nešto čudno i posle smo jeli tortu i mafine, pa smo imali neke kiflice i sendvičiće i tako. Tortu i lizalicu. I sada idemo na slatki deo žurke. Uvek je lepo da se na žurci nešto slatko čalabrcne posle slanih zalogaja. Pravimo nešto super zdravo i nešto što je jedan zalogaj zapravo jako korisno za momente kada smo se svi okupili da se zabavimo ili nešto lepo pojedemo. Što se tiče ovog slatkog dela, pravimo popse. Imamo šarene štapiće, imamo sve što je potrebno, sve je zdravo, to je takođe bitno. Koristimo pečeni lešnik, koristimo sirove urme, kokosovo ulje i kakao prah. Takođe ćemo dodati na kraju i kokos u koji ćemo uvaljati ove popse koje napravimo i žurka je spremna, brže nego što ste i mislili, zar ne? Dakle, idemo prvo da usitnimo ove lešnike. Ops, ode jedan, evo ga. To je to. Možete nekad ostaviti i veće komade, nije obavezno da se ovako maksimalno usitni. Dodajemo očišćene urme, one inače u sebi imaju koštice, ali smo ih naravno sredili. To je drugi deo svega ovoga. I otkriću vam još jednu caku. Kada pravite ove popse, možete odvojiti jedan deo, u taj deo dodati malo vode ili nekog biljnog mleka, da dobijete razmazivu smesu i to je jedan super ukusan krem. Danas, pošto pravimo žurku, pravimo popse, nećemo praviti krem, imat ćemo puno društva, pa moramo da imamo i dovoljno popsa. Dakle, stavljamo ove urme, stavljamo otopljeno kokosovo ulje i dodajemo sirovi kakao da dobijemo tu čokoladnu strukturu. Nadam se da nisam stavila previše i da ćemo moći sve ovo lepo da umutimo. Dobili smo smesu koja je potrebna za ove popse. Vidite kako to izgleda. Izvadit ćemo ovaj nožić i pravimo kuglice. Sad, da li želite da su veće, manje, kako god, na vama je da odlučite. Kuglice možete da uvaljate u kokos, možete da ih uvaljate u mleveni badem, lešnik, šta god želite i volite, orahe. I onda bi trebalo malo da ih stavimo u frižider da se stegnu, da bi mogli posle da stoje na ovim štapićima i da budu prava party varijanta. Samo kada biste znali kako ovo dobro miriše, a saznaćete brzo kada kod kuće ovo budete napravili. Ja nekada volim da ih merim na onoj maloj vagi, da sve to bude iste veličine, ali verujem da niko neće zameriti, iako se razlikuje za koji milimetar. Dakle, ovo su ti zdravi popsi, nema šećera u njima, a itekako su slatki. I ovi kolači su super zanimljivi zato što mogu da stoji po nekoliko dana. Možete da ih držite u frižideru da bi održali tu čvrstinu, a s druge strane, ne znam da li će izdržati baš da stoje nekoliko dana, pošto se onako, kogod prođe pored frižidera, otvori frižider da uzme po koju kuglicu i to nestaje
nekoliko sati nakon što je napravljeno. Za ovaj naš parti ja verujem da ćemo morati posle sa decom da se potrudimo i da ih napravimo još. Ovo je takođe deo koji deca vole da rade. Možete im slobodno dati da oni prave ove popsiće i da ih onda uvaljaju u ono u što sami žele. I žurka samo što nije počela, ali sve smo završili na vreme. Čips je gotov, popsi su gotovi i smuti je uveliko spreman. Još ću vam otkriti nekoliko forica kako da možda impresionirate vaše goste. Led za smuti možete napraviti u raznoraznim oblicima i sa različitim aromama, tako što ćete u vodu i posudice za led staviti neki sirup, dodati neku biljčicu, na primjer nanu ili nešto drugo i možete dobiti šareni led koji će super da se uklopi u taj party ambijent. Ja ću dodati 2-3 kockice ovde da malo rashladim ovaj smuti. Što se tiče popsa, njih ćemo napraviti isto u party varijanti tako što ćemo iskoristiti ove zanimljive slamčice i popsi idu na slamčice i ovako mogu da se stave. Klinci obožavaju da se služe upravo sa ovakvim slatkišima. Napravit ću nekoliko, a ovo nosim odraslima koji će doći takođe na žurku, ovaj ostatak. I što se čipsa tiče, i on je gotov. I on će biti na početku uvod u ovu našu žurku. Evo ga ovde, dovoljno je samo da ga izlomite, servirate. Može da se jede samostalno, može da se jede uz neki umak, kako god odlučite, ali s obzirom na to da je ovo dečija žurka, nećemo previše da komplikujemo stvar. Klinci će biti oduševljeni upravo onim što će videti na tanjiru. A da ne bismo više odlagali posluženje za sve one koji evo u ovom trenutku zvone, ja vam mašem do sledećeg druženja i sledećih zdravih recepata. Ćao!